75 godina postojimo i radimo za vas. Šta je, sinu? Ja, izvini, ja zaboravio. Idi ti da ja ne ustem. Hvala ti. Sigurno snabdevanje uz racionalnu potrošnju i redovno plaćanje. Velika nagradna igra, 50 dana sa 550 vrednih nagrada za kupovinu u trgovinama Jabuke. Ovaj spoj tehnologije i umetnosti predstavlja pravu umetnost u pokretu. To je Opel Vectra. Umetnost u pokretu. Isporuka automobila odmah. Autopromet. Sve za Opel. Opel za sve. Salon Granit u Beogradu nudi vam najbolje evropske kamine. Kompletnu opremu za kupatila. Keramičke pločice i granite. Sve po najpovoljnijim cenama, Tadeuša Košćuška 56, telefon 011 639 500. Granit. Evo dobre su za patice, i sekice, za bakice, i dekice, za mamice, i tatice. Evo dobre supice. Supice. Izvoli, kako se kaže? C-Market. C-Market, lepša strana kupovine. Aktivna vožnja. Aktivna sigurnost. Subaru Čurčić. Kupite nacionalno vozilo za naše uslove i naše drumove. Kupite novo vozilo. Isporuka odmah. Posebne pogodnosti. Zastava Promet Beograd, Mije Kovačevića 6.